Darko, imamo snimke kako ti je bilo u Dubaju, malo da prokomentarišeš, jer mislim da je to ovaj, onako baš, baš lepo. A bio sam malo na odmoru. Čekaj da krene video. Malo pa... sebi dam oduška. A? Malo sebi daš od... Da. Preko kog duška? Od duška. Od duška malo, da. Kaži ti se napeš jedne čaše vina, ko jaša delfina. Ok, ajmo vidimo video iz Dubaja. Da, da, da. Pa, brate, baš ste kratko bili. Sve je stalo u dva minuta, minut. Videli smo, videli smo par dana da se odmorimo malo pred novu godinu, što bi se reklo. Sad kreće ozbiljan haos pred novu godinu i oko Božića i oko svega. Tako da morao sam sebi da odvojim par dana sa mojom lepšom polovinom. Dobro, da. Vidjet ćemo tu novu pesmu koju smo najavili. To ti Vojaži Rasta. Kakva je ekipa, brate? Vidi, ekipa daleko bilo. Što ga želi, daleko bilo familiju.